Luka i ja smo to bukvalno spontano počeli da snimamo i krivo mi je što nema tog serijala i što ljudi su malo više otišli u krajnost humora, gde je bilo totalno nebitno šta ćemo da ispričamo u kolima. Nego, ajde samo da bude međusobno napušavanje, ali Luka i ja smo se baš danas čuli, treba se vidimo i jednostavno smo se mi poklopili, prvi put kad smo se videli, mi smo se poklopili napušavanjem, tako da sam ja majstor, on dolazi kao mušterija. I mi smo bukvalno, nismo mnogo imitirali odnos, takvi smo bukvalno od prvog dana i usput smo jako dobri drugari i prijatelji i onda nam je bilo olako da radimo takav sadržaj. Pored njega dodao bi još da je bilo nekoliko gostiju koji su bili jako interesantni. Pored Luke, Miloš Milaković i naravno Pero de Formero, koji ja nijedno nisam imao snimanje kao s Perom de Formerom. Ljudi. Ne sumnjam. Znači, ljudi, to je jedino snimanje koje sam ja nisam znao. To je snimanje iz 200 take-ova. On je čovjek, ja ne znam kako da objasnim ko je to genije čovjek. Ja stvarno ne znam da objasnim. Znači, kreneš da snimaš, on je maksimalno fokusiran i ozbiljan, ja umirem od smeha. Ja nikad nisam se smeo, ni dok me Luka, tačnije Žaki, podbada prozivkama koje su ultra smešne i ljudi padaju ono u nesvest. Meni je nekako bilo smešno, ali sam uspevao da progutam. Ali Pero de Formero me unakazio. Znači, čovjek vadi onu, kako se zove... Za sviranje. Da, ko to tamo peva? Dromblj. Tako nešto. I počinje da svira, vrate, u srede snimanja. Ja prevrćem se, kažem Bokiju, Bojan Stevanović, Kanilingus, radi produkciju i snimanje celog kanala. Rekao, Boki, ja ne mogu, brate, meni on, brate, Biške mi je presmešan, ne mogu, brate. A Biške mi kaže kao, daj bre, šta ti je, ozbilji se, budi profesionalac. A vidi, ja snimio već 200 klipova. Znaš, ne očekuje se od mene da se tako ponašam na snimanju. Rekao, Biške, ne mogu stvarno, brate. Ja rekao, prodajete Passata? Kaže on, nije ovo Passat, ovo je ljubavna mašina. Ja rekao, ne mogu, Biške, nema trika, brate. Znači, gasi kameru, motaj kablove. Znaš, ono, jedva smo snimili to. I sa Milakovićem je bilo smešno i teško, ali sam nekako preživeo. I sa još par gostiju, izvinite ako sam zaboravio nekoga još da pomenem, bilo je onako simpatično i lepo. Jedan Biške ostao kao taj čovjek je apsolutni genij. Mi smo pokušali i pokušamo non stop da na neki zabavni način predstavimo mehaniku i da pričamo o tome.